Sa 300 ovaca i 100 tovnih bikova, porodica Vikor iz Vrbasa svrstava se u veće stočare ovog dela Bačke. Ne odustaju od tradicije, pa makar to ponekad vodilo i do negativnog finansijskog bilansa. Zbog toga su mnogi odustali od tova bikova, ali se u posljednje vreme sve više poljoprivrednici u Srbiji okreću upravo tome. Tako je i kod našeg mladog domaćina u Vrbasu, koji to više radi zbog podele rizika nego što veruje u priče o boljim danima koje dolaze za one proizvođače koji se bave tovom i junadi. Ne vidim nikakvu budućnost, ali ne mogu da se orijentišem samo na očarstvo, zato što dosta zemlje radimo i ipak smo mi stočarska porodica od, da kažem, sigurno preko 20 godina i navikli smo da nam štale budu pune. Sad uvek je tu bilo bikova, a da kažem da samo da želimo da se preorijentišemo na to junad, ne želimo i dalje ćemo se baviti samo ovčarstvom, a bikove smo ubacili zato što imamo objekt, imamo hranu, imamo sve i smanjujemo rizik time što sam podelio sam rizik i na bikovi novca. Ako bude loša godina u ovčarstvu, možda ću zaraditi na tovu junadi, a možda bude i kontra. Nikad ne znamo. Neizvestnost u poslovanju donekle je smanjila država uredbom kojom se subvencioniše tov, ali i uslovila proizvođača da stoku isporučuju samo klanicama. Ukoliko se nekom ukaže prilika da proda bikove po ceni višoj od 2,10 evra koliko plaćaju klanice, neće smeti to da uradi, jer će u tom slučaju državi morati da plati 50.000 dinara, bez obzira što subvencije za ovu godinu za tov još nisu podeljene. Ja sam uslovljen sada da prodam klanici nekoj, iako mi nakupci neki daju veću cenu. Sada ne znam šta reći na to. Eto. Najveći izazov šta radi sledeće godine? Pa da. Pa kao što sam rekao, ne treba odstupati od nečega, uvek se mora držati konstantno. Jedna godina će biti u plusu, jedna u minusu i naći će se neka računica valja nekad. Pozitivno razmišljanje i puno rada ovim vrednim ljudima donosi dobre rezultate. Ne samo što su dobri stočari, već su i uspješni ratari, što potvrđuju rekordni prinosi. Nije ni čudo kad su sve njive dobro pođubrene, agrotehnika je puna i sve se, zahvaljujući dobroj mehanizaciji, odradi na vreme, kaže Peter. Jedino što nije dobro je to što porodica Vikor ima samo 1 hektar u svom vlasništvu, a čak 99 uzima u zakup, što je u njihovom slučaju konstantna neizvesnost. Imamo pravo prečeg zakupa, eto, opština je trebala da mi dodeli nekih 64 hektara, dodeljeno mi je samo 38, zato što imamo velike, da kažem, gigante Karnex i Saju Kovačević, ali i njima je isto uskraćeno mnogo više nego nama, svim stočarima je uskraćeno da bi svi mogli biti namireni, u suštini ratari i stočari. S jedne strane poštujem to, a s druge strane više bi volio da sam dobio 64 hektara zato što bi mogao da povećavam i brojno stanje stoke, da i napredujemo, ovako neću moći. Što se tiče cene, to nam isto džabe smo možda i dobili tu zemlju, kad nešto govore da će biti prosječna cena oko 50.000. Sad, nadamo se da neće biti tako, ako bude tako, neisplativo je raditi tu zemlju. To znači da postoji mogućnost da odustanete od te zemlje? Pa ja ću se truditi da ne odustanem, zato što meni hrana treba. Za stoku, ako ne budem radio zemlju, moja stoka će biti gladna, ja to ću onda morati da rasprodajem, a to stvarno ne želim. A ako tako bude, ja neću imati čime da se bavim. Mislim, to je igra bez granica, tako da kažem, ako ne budem bavio ratarstvo, neću moći ni stočarstvo. Kad je već jagma za zemljom, onda je svaki izvor hrane dobrodošao. Baš zbog toga je Peter zahvalan prvom komši, Vrbaškoj šećerani. Imamo korektne odnose sa šećeranom, tako da nam dozvoljavaju da koristimo neko njihovo zemljište za ispašu. Prednost je ta što možemo da koristimo neke inpute iz proizvodnje njihove, kao što su rezanac, repić, melasa. To mnogo znači u ishrani i goveda i ovaca, tako da prednost je blizina šećerane u svakom slučaju. Mladi stočar ima mnogo planova i svi do jednog zavisi isključivo od toga hoće li moći da dođe do zemlje. Čeka ga teška borba jer je konkurencija u vidu velikih kompanija sa ovih prostora više nego oštra. Baš zbog takvih okolnosti stočari se uzdaju u državu da ih zaštiti i obezbedi im samo ono što im po zakonu već sleduje. Poštovani gledaoci, poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati i na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Za sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posetite www.poljoprivrednaemisija.com.